Gospod i sveti oci o poslednjim vremenima. Hadži Vladimir Radosavljević, Kauna 2015. Gospod Isus Hristos, 34. godina. U vreme ono iziđe Isus iz hrama i pristupiše mu učenici njegovi da mu pokažu građevine hrama. A Isus im reče, ne vidite li sve ovo? Zaista vam kažem, neće ostati ovde ni kamen na kamenu koji se neće razmetnuti. A kad sedješe na gori Maslinskoj, pristupiše mu učenici nasamo govoreći, kaži nam kad će to biti i kakav je znak tvoga dolaska i posljedak veka. I odgovarajući Isus reče im, čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će mnogi doći u ime moje govoreći, ja sam Hristos. I mnoge će prevariti. Čućete ratove i glasove o ratovima. Gledajte da se ne uplašite, jer treba sve to da bude. Ali nije tada posljedak, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo. Biće glad i pomora i zemlja će se tresti po svetu. A to je sve početak. Tada će vas predati na muke i pobiće vas i svi će narodi omrznuti na vas imena moga radi. I tada će se mnogi sablazniti i drug druga izdaće i omrznuće drug na druga. I izaći će mnogi lažni proroci, prevarit će mnogi. I što će umnožiti bezakonje, ohladneće ljubav mnogih. Ali ko do kraja pretrpi, taj će spasen biti. I propovedaće se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima. I tada će doći posljedak. Kada dakle ugledate gnusobu opustošenja o kojoj govori prorok Danilo, gde stoji na mestu svetom koji čita da razume. Tada koji bude u Judeji neka beži u goru, a koji bude na krovu da ne silazi uzeti što mu je u kući. I koji bude u polju da se ne vrati natrag da uzima haljine svoje. I teško trudnicama i dojiljama u te dane. Nego se molite Bogu da ne bude bežanje vaše u zimu ni u subotu, jer će tada biti nevolja velika kakva nije bila od postanka sveta do sad niti će biti. I da se oni dani ne skrate, niko ne bi ostao, ali izabranih radi skratit će se dani oni. Tada ako vam ko reče, evo ovde je Hristos ili onde, ne verujte, jer će se pojaviti lažni Hristosi i lažni proroci i pokazivat će znake velike i čudesa da bi prevarili, ako bude moguće, i izabrane. Eto vam kazah unapred, ako vam dakle reknu, evo ga u pustinji, ne izlazite, evo ga u sobama, ne verujte. Jer kao što munja izlazi od istoka i pokazuje se do zapada, takav će biti dolazak Sina čovečijega. Jer gde je trup, onda će se i orlovi okupiti. I odmah će se po nevolju dana tih sunce pomračiti i mesec svoju svetlost izgubiti, i zvezde s neba spasti i sile nebeske pokrenuti se. I tada će se pokazati znak Sina čovečijega na nebu, i tada će proplakati sva plemena na zemlji, i ugledat će Sina čovečijeg gde ide na oblacima nebeskim sa silom i slavom velikom. I poslaće anđele svoje sa velikim glasom trubnim i sabraće izabrane njegove od četiri vetra, od kraja do kraja nebesa. A od smokve naučite se priče. Kad se već njene grane podmladi i olistaju, znajte da je blizu leto. Tako i vi kad vidite sve ovo, znajte da je blizu vrat. Zaista vam kažem, ovaj naraštaj neće proći dok se sve ovo ne ispuni, zbude. Nebo i zemlja će proći, ali reči moje neće proći. A o danu tome i o času niko ne zna, ni anđeli nebeski, do Otac moj sam. Jer kako je bilo u vreme Nojevo, tako će biti i dolazak Sina čovečijega. Jer kao što dane pred potopom jeđahu i pijahu, ženjahu se i udavahu do onoga dana kad Noje uđe u kovčeg. I ne osjetiše dok ne dođe potop i odnese sve. Tako će biti i dolazak Sina čovečijega. Tada će biti dva na njivi, jedan će se uzeti, a drugi će se ostaviti.
dve će mleti na žrvnjevima, jedna će se uzeti, a druga će se ostaviti. Stražite dakle, jer ne znate u koji će čas doći gospod vaš. Ali ovo znajte, kad bi znao domaćin u koje će vreme doći lopov, stražio bi i ne bi dao potkopati kuće svoje. Zato i vi budite gotovi, jer u koji čas ne mislite, doći će sin čoveči. Ko je dakle taj verni sluga i mudri koga je postavio gospodar njegov nad svojim domaćima da im daje hranu na obrok? Blago tome sluzi koga došavši gospodar njegov nađe da izvršuje tako. Zaista vam kažem, postavit će ga nad svim imanjem svojim. Ako li taj rđavi sluga reče u srcu svome, neće moj gospodar još zadugo doći i počne biti svoje drugove, a jesti i piti s pijenicama, doći će gospodar toga sluge u dan kad se ne nada i u čas kada ne misli i raseći će ga na pola i daće mu platu kao licemerima, onda će biti plač i škrgut zuba. A kad dođe sin čoveči u slavi svojoj i svi sveti anđeli s njim, onda će sesti na presto slave svoje i sabraće se pred njim svi narodi i razlučit će ih između sebe kao pastir što razlučuje ovce od jaradi. I postavit će ovce s desne strane sebe, a jarad s leve. Tada će reći car onima što mu stoje s desne strane: hodite blagosloveni oca mojega, primite carstvo koje vam je pripremljeno od postanka sveta. Jer ogladnjeh i dadoste mi da jedem, ožednjeh i napojiste me, gost bejah i primiste me, go bejah i odenuste me, bolestan bejah i posetiste me, u tamnici bejah i dođoste meni. Tada će mu odgovoriti pravednici govoreći: Gospode, kada te vide smo gladna i nahranismo, ili žedna i napojismo, kada te vide smo gosta i primismo, ili gola i odenusmo, kada te vide smo bolesni ili u tamnici i dođosmo ti? Odgovarajući car reći će im: zaista vam kažem, kad učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Tada će reći onima što mu stoje s leve strane: idite od mene prokleti u oganj večni, koji je pripremljen đavolu i anđelima njegovim, jer ogladnjeh i ne dadoste mi da jedem, ožednjeh i ne napojiste me, gost bejah i ne primiste me, go bejah i ne odenuste me, bolestan bejah i u tamnici i ne posetiste me. Tada će mu odgovoriti oni govoreći: Gospode, kada te vidje smo gladna ili žedna, ili gosta ili gola, ili bolesna ili u tamnici i ne posluži smo te? Tada će im odgovoriti govoreći: zaista vam kažem, kad ne učiniste jednome od ovih najmanjih, ni meni ne učiniste. I ovi će otići u muku večnu, a pravednici u život večni. Sveti apostol Petar, 67. godina, Jevrejin. Braćo ljubazna, evo vam već pišem drugu poslanicu u kojima budim napominjanjem vaš čisti razum, da se opominjete reči koje su napred kazali sveti proroci, zapovesti svojih apostola od gospoda i spasa. I ovo znajte najpre, da će u posljednje dane doći rugači koji će živjeti po svojim željama i govoriti gdje je obećanje dolaska njegova, jer od kako oci pomreše sve stoji tako od početka stvorenja. Jer snavalice neće da znaju da su nebesa bila od pre i zemlja iz vode i usred vode Božjom reči. Zato tadašnji svet bi vodom potopljen i pogibe. A sadašnje nebesa i zemlja tom istom reči zadržana su, te se čuvaju za dan strašnoga suda i pogibli bezakonih ljudi. Ali ovo jedno da vam ne bude nepoznato, ljubazni, da je jedan dan pred gospodom kao hiljada godina i hiljada godina kao jedan dan. Ne dosim gospod sa obećanjem, nego vas trpi, jer neće da ko pogine, nego svi da dođu u pokajanje. Ali će doći dan gospodnji kao lupež noću, u koji će nebesa sa hukom proći, a stihije će se od vatre raspasti, a zemlja i dela što su na njoj izgoreće. Kad će se dakle ovo sve raspasti, kakvim treba vama biti u svetom življenju i pobožnosti? Čekajući i želeći da bude skoriji dolazak Božijega dana, kojega će se radi nebesa spaliti i raskopati i stihije od vatre rastopiti.
ali čekamo po obećanju njegovu novo nebo i novu zemlju gde pravda živi. Zato, ljubazni, čekajući ovo, starajte se da vas nađe čiste i prave u miru i trpljenje Gospoda našega držite za spasenje, kao što vam i ljubazni naš brat Pavle po danoj mu premudrosti pisa, kao što govori o ovome i u svima svojim poslanicama u kojima imaju neke stvari teške za razumeti, koje nenaučeni i neutvrđeni izvrću, kao i ostala pisma na svoju pogibao. A vi, dakle, ljubazni, znajući unapred, čuvajte se da prevarom bezakonika ne budete odvedeni s njima i ne otidete od svoje tvrđe, nego napredujte u blagodati i u poznanju Gospoda našega i spasa Isusa Hrista. Njemu slava i sad i u večna vremena. Amin. I Saborne poslanice Petrove, glava 3. Sveti apostol Pavle, 67. godina Jevrejin. Braćo, molim vas za dolazak Gospoda našeg Isusa Hrista i za naš sastanak u njemu, da se ne date lasno pokrenuti od uma, niti da se plašite ni duhom, ni rečju, ni poslanicom, kao da je od nas poslana, da je već nastao dan Hristov. Da vas niko ne prevari nikakvim načinom, jer neće doći dok ne dođe najpre otpad i ne pokaže se čovjek bez zakonja i pogibli, koji se protivi i podiže više svega što se zove Bog ili se poštuje, tako da će on sesti u crkvi Božijoj kao Bog, pokazujući sebe da je Bog. Ne pamtite li da sam vam ovo kazivao još kad sam kod vas bio? I sad znate što zadržava da se ne javi u svoje vreme, jer se već radi tajna bezakonja samo dok se ukloni onaj koji sad zadržava. Pa će se onda javiti bezakonik kojega će Gospod Isus ubiti duhom usta svojih i iskoreniti svetlošću dolaska svoga, kojega je dolazak po činjenju Sotoninu sa svakom silom i znacima i lažnim čudesima i sa svakom prevarom nepravde među onima koji ginu, jer ljubav i istine ne primiše da bi se spasla. I zato će im Bog poslati silu prevare da veruju laži, da primi sud svaki koji ne veruje istini, nego voljaše nepravdu. A mi smo dužni svakda zahvaljivati Bogu za sve, braćo ljubazna, Gospodu, što je Bog od početka izabrao za spasenje u svetinji duha i vere istine, u koje vas dozva evanđeljem našim da dobijete slavu Gospoda našega, Isusa Hrista. Tako dakle, braćo, stojite i držite uredbe kojima se naučiste, ili reču, ili iz poslanice naše, a sam Gospod Isus Hristos i Bog i Otac naš, kojemu omilje smo, i dade nam utehu večnu i nadu dobru u blagodati, da uteši srca vaša i da vas utvrdi u svakoj reči i delu dobrome. Dalje, braćo, da se izbavimo od besputnih i zlih ljudi, jer vera nije sviju, i Gospod da upravi srca vaša na ljubav Božiju i na trpljenje Hristovo. Zapovedamo vam pak, braćo, u ime Gospoda Isusa Hrista, da se odvojite od svakoga brata koji živi neuredno, a ne po uredbama koje primiste od nas. Blagodat Gospoda našeg Isusa Hrista sa svima vama. Amin. Iz poslanice Solunjanima, glava 2. Sveti Jefrem Sirin, 378. godina, Sirijanac. Ja najmanji, grešni, ispunjen prestupima, Jefrem, da li ću biti u stanju da izgovorim ono što premaša moje snage? Ali kako je Spasitelj po svome milosrđu i neuke naučio premudrosti, a preko njih je svuda obasjao verne, onda će i moj jezik to učiniti. On je bez nedostatka jasan na korist i pouku, kako meni samome koji govorim, tako i svima slušalcima. Ali sa bolom ću početi govor i sa uzdisajima ću govoriti o kraju sveta i onoj najbestidnijoj i najužasnijoj aždaji, koja će dovesti u smutnju i svu zemlju koja je pod nebom, i u sva srca ljudska će useliti strah, malodušnost i neverovanje, i učinit će čudesa, znake i užase da prevari, ako bude moguće, izabrane. Evanđelje po Mateju 24:24. I sve će prevariti raznim lažnim znacima i čudesima koja će činiti.
jer će dopuštenjem svetoga Boga dobiti vlast da vara svet, zato što se svet ispunio nezadovoljstvom, svuda se zbivaju svakojaki užasi. Upravo zbog toga je prečisti vladika, zbog bezbožnosti ljudske, dopustio da svet bude iskušan duhom obmane, jer su tako uskteli ljudi da odstupe od Boga i da zavole zloga. Veliki je podvig, braću, u ta vremena, naročito za verne, kada sama Aždaja sa velikom vlašću bude činila znamenja i čudesa, kada u strašnim priviđenjima pokaže ona sebe silnom Bogu, kada bude letela po vazduhu i svi demoni poput anđela također budu leteli ispred mučitelja. Jer snažno viče, menjajući svoj izgled i neizmjerno zastrašujući sve ljude. Ko će se tada, braćo, pokazati čvrstim, nepokolebivim, ko će imati u duši verni znak, sveti dolazak jedinorodnog sina, Boga našega, kada ugleda ovu neiskazanu nevolju koja odasud nailazi na svaku dušu? Zato što savršeno nijotkuda nema kraj sebe ni na zemlji ni na moru nikakve utehe niti spokoja. Kada ugleda da je sav svet u pometnji, da svako beži da se sakrije u gorama, jedni umiru od gladi, drugi se tope kao vosak od žeđi i nigdje nema milosti. Kada ugleda da svako lice proliva suze i sa silnom željom pita ima li negdje na zemlji reči Božije i čuje odgovor nigdje. Ko će izdržati ove dane, ko će pretrpeti neizdrživu nevolju, kad ugleda pometnju naroda koji od krajeva zemlje idu da vide mučitelja i mnogi se klanjaju mučitelju sa strahom govoreći ti si naš spasitelj. More se koleba, zemlja sahne, nebesa ne daju kišu, biljke venu i svi koji žive na istoku zemlje od velikog straha će bežati na zapad, a također oni koji žive na zapadu sunca sa trepetom će bežati na istok. Bestidnik će ipak, uzevši tada vlast, poslati demone u sve krajeve zemlje da smelo propovedaju. Veliki car se javlja u slavi, idite da ga vidite. Ko će imati dušu tako čistu i čvrstu kao dijamant da hrabro izdrži sve ove obmane? Gde je, rekoh, čovjek kojega bi blaženim nazvali svi anđeli? A mene, hristoljubiva i savršena, braćo, obuzima užas pri samoj pomisli na Aždaju, razmišljajući u sebi o nevolji koja će zadesiti ljude u ta vremena, razmišljajući o tome koliko će svirepa prema ljudskom rodu biti ta bestidna Aždaja i još više mržnje će gajiti prema svetima koji mogu da odole njenim zavodljivim čudesima. Jer će tada biti mnogo ljudi koji su blagogodili Bogu, koji će u gorama i na pustim mestima moći da se spasu mnogim molitvama i prevelikim plačem. Jer sveti Bog, videći njihove neiskazane suze i iskrenu veru, smilovaće se na njih i kao nežni otac će ih sačuvati tamo gdje se skrivaju. Za to vreme sve bestidna Aždaja neće prestati da traži svete i na zemlji i na moru, misleći da se već zacarila na zemlji i da su joj svi počinjeni. Budući svesna svoje nemoći i gordosti zbog koje je pala, pomislit će nesrećnica da se usprotivi u onom strašnom času kada Gospod dođe sa nebesa. Uostalom, dovešću smutnju zemlju sve uplašiti lažnim i čarobnjačkim znacima. U vreme kada dođe Aždaja neće imati mira na zemlji, bit će velike nevolje, pometnja, zbrka, smrti i gladi po svoj zemlji. Jer je sam Gospod naš božanskim ustima rekao da takve nevolje nije bilo od početka sveta. Evanđelje po Marku 13.19. Kako ćemo mi grešni prikazati ovu neizmerivu, čak i neizrecivu nevolju koju je Bog tako nazvao? Neka svako sa pažnjom zustavi svoj um na svetim rečima Gospoda i Spasitelja, kad on po svome milosrđu radi neizmjernog jada i nevolje želi da skrati dane nevolje, opominjući nas i govoreći: molite se Bogu da ne bude bežanje vaše u zimu ni u subotu. Evanđelje po Mateju 24.20. I još, bdite dakle svako vreme, neprestano se moleći da se udostojite da izbegnete sve što se ima dogoditi i da stanete pred Bogom. Luka 21.3. Jer vreme je blizu. I svi smo mi izloženi ovoj nevolji, ali ne verujemo.
Neprestano se molim u suzama i molitvama, danju i noću, pripadajući Bogu da spase nas grešne. Ko ima suze i skrušenost, neka moli Gospoda da se izbavimo od nevolje koja će doći na zemlju, da uopšte i ne vidimo ovu zver i ne čujemo njene užase. Jer bit će gladi i pomora i zemljotresa po svetu, Matej 14.7, i različite smrti na zemlji. Duša će morati biti hrabra da bi mogla da sačuva svoj život među sablaznima. Jer ako se čovjek pokaže i malo bezbrižan, lako biva izložen napadima i bit će opčinjen znacima lukave i zle aždaje. A za takvog neće biti milosti na sudu, tamo će se otkriti da je dobrovoljno poverovao mučitelju. Mnogo nam je molitava i suza potrebno, ljubljeni, da bi se neko od nas pokazao čvrstim u iskušenjima, zato što će biti mnogo čarolija koje će zver činiti. Ona sama je bogomrzac i sve hoće da pogubi, jer takav će način upotrebiti mučitelj da će svi morati nositi na sebi žig zveri kada u svoje vreme, to jest kada se ispuni vreme, dođe da prevari sve znacima i samo u tom slučaju će ljudi moći da kupe sebi hranu i sve što je potrebno i postavit će nadzornike da izvršavaju njene zapovesti. Obratite pažnju, braćo moja, na neizmerivu podmuklost njenog lukavstva, na koji način počinje ona. Od stomaka, da bi čovjek kada bude doveden u bezizlaz zbog nedostatka hrane bio prinuđen da primi njen pečat, bezbožni žig, i to ne na bilo kojem delu tela, već na desnoj ruci, na čelu, da čovjek više ne bi imao mogućnosti da se desnom rukom osenjuje krsnim znakom i da na čelu obeležava sveto ime Gospodnje, ili slavi i časni krst Hrista i spasitelja našeg. Jer zna nesrećnica da će zapečaćeni krst Gospodin na našem telu razoriti svu silu njenu i zato postavlja svoj žig na čovekovu desnu ruku, zato što ona osenjuje krstom sve naše udove. Isto tako i čelo koje je svetionik nosi na visini svetiljku sveta, znak spasitelja našega. Zato, braćo moja, prestoji strašan podvig svim hristoljubivim ljudima, da do smrtnoga časa ne budu obuzeti strahom i da ne budu nemarni, kada im aždaja bude udarala svoj žig umjesto krsta spasiteljevog. Jer će radi toga bez sumnje upotrebljavati takav način da u to vreme ime Gospoda i spasitelja ne bude čak ni pominjeno. Ovo čini nemoćna, bojeći se i drhteći od svete sile spasitelja našega. Jer ko ne bude obeležen žigom zveri, neće se dati zavesti čarobnim znacima. Pritom i Gospod ne odstupa od takvih, već ih prosvetljuje i privlači sebi. Moramo, braće, savršeno shvatiti đavolske i čarobne znake neprijatelja. Naš Gospod će u tišini doći svima nama i radi nas pobediti prepredenog zvera. U čistoti čuvajući nepokolebljivu veru Hristovu učinimo nemogućnom silu mučitelja. Steknimo postojan i nepokolebljiv um i ostupit će od nas nemoćan, nemajući mogućnosti da nam bilo šta učini. Preklinjem vas, braćo, ja najmanji od svih vas, ne budemo lenji, hristoljupci, već jačajmo silom krsta. Neizbježni podvig je na vratima, uzmimo svi štit vere. Budimo spremni kao verne sluge koje ne primaju drugoga, jer zli i surovi lopov će doći najpre u svoje vreme sa namerom da pokrade, zakolje i pogubi izabrano stado istinitoga pastira. Potrudimo se da saznamo neprijatelju u kakvom obliku će doći na zemlju bestidna aždaja. Budući da se spasitelj koji ima nameru da spase ljudski rod, rodio od djeve i u obličju ljudskom, satro je neprijatelja svetom silom božanstva svoga. Tako je i ona namislila da uzme obličje njegovog dolaska i da nas prevari. Gospod naš će na svetlonosnim oblacima poput strašne munje doći na zemlju, ali neprijatelj neće tako doći, zato što je on protivnik. Zaista, od oskrnavljene deve će se roditi njegovo oruđe, ali to ne znači da će se on ovaplotiti, doći će sve gnusni kao lopov, u takvom obličju u kojem će prevariti sve, doći će smiren, krotak, kao neprijatelj nepravde, kako će reći za sebe, kao onaj ko se gadi idola, koji iznad svega poštuje pobožnost, dobar ljubitelj siromaha,
u najvećoj meri čestit i postojan, prema svima ljubazan kao onaj koji naročito poštuje jevrejski narod, zato što će Jevreji očekivati njegov dolazak. A uza sve to, sa velikom vlašću će on činiti znake, čudesa i užase. I doneće lukave mere da svima ugodi, da bi ga u najskorije vreme narod zavoleo. Neće uzimati poklone, neće govoriti gnevno, niti pokazivati natmuren izgled, već će dolično spoljašnjošću početi da vara svet sve dok se ne zacari. Zato kada mnoge staleži narodi ugledaju ovakve vrline i moći, svi će na jedan put imati jednu misao i s velikom radošću će ga proglasiti za cara, govoreći jedan drugome, ima li još igde čoveka tako dobrog i pravednog? I uskoro će se utvrditi njegovo carstvo i on će u gnevu pobediti tri velika cara. Zatim će se pogorditi i izbljuvaće otrov svoj ova aždaja, uzbunit će sav svet, uzdrmaće njegove krajeve, sve će potlačiti i počeće da kvari duše, više ne pokazujući pobožnost, već će u svakom slučaju postupiti kao čovjek surov, okrutan, gnevljiv, razdražljiv, plahovit, razuzdan, strašan, odvratan, pun mržnje, mrzak, zao, poguban, bestidan, koji se trudi da sav ljudski rod surva u provaliju bezbožnosti. Učinit će ona mnoge znake, ali lažne, a ne stvarne, i u prisustvu brojne gomile, koja će veličati zbog njenih nestvorenih čudesa, povikat će ona snažnim glasom od koga će se zatresti mesto gde će biti sabrana gomila i reći će, svi narodi spoznajte moju moć i vlast. Pred očima posmatrača premeštat će brda i izvodit će ostrva s mora, ali sve to pomoću prevare i prividno, a ne stvarno. Uostalom prevarit će svet, zavešće mnoge, mnogi će poverovati i proslaviti je kao moćnoga Boga. Tako će silno zaplakati i uzdahnuti svaka duša, tada će svi uvidjeti da ih je neizreciva nevolja pritisla dan i noć, nigde neće naći hrane da bi utolili glad, jer će na vlast biti postavljeni surovi nadzornici, te samo oni koji na čelu i na desnoj ruci budu imali žig mučitelja, njima će biti dozvoljeno da kupe malo preostale hrane. Tada će odojčad umirati na krilu majke, umiraće i majke nad svojom decom, umiraće također i otac sa ženom i decom nasred trga i neće biti nikoga ko će ih sahraniti i položiti u grob. Od mnoštva leševa nagomilanih po ulicama svuda će biti zadah u kom će se živi gušiti. S bolom i uzasima svaki će reći ujutro, kada će pasti veče da se odmorimo? Kada padne veče, s najgorčijim suzama će govoriti sebi, hoće li skoro da svane da izbjegnemo nevolju koja nas je zadesila, ali nemaju kuda da pobegnu, ni da se sakriju, zato što je sve u rasulu i more i kopno. Zbog toga nam je rekao Gospod, bdijte moleći se bez prestanka da izbjegnete nevolju. Smrad na moru, smrad na kopnu, glad, zemljotresi, pometnje na moru, pometnje na kopnu. Užasi na moru, užasi na kopnu. Mnoštvo zlata i srebra i svilene odeće neće više nikom doneti koristi u vreme ove nevolje, već će svi ljudi nazvati blažnima mrtvace koji su predati grobu pre nego što je došla na zemlju ta velika nevolja. I zlato i srebro su rasuti ulicama i niko ih ne dodiruje zato što je sve postalo mrsko. No svi žure da pobegnu i sakriju se i nemaju kuda da se sakriju od nevolje. Naprotiv, u gladi, nevolji i strahu proždiraće ih mesojedne zveri i gmizavci. Strah unutra napolju trepet, danju i noću leševi po ulicama, smrad na putevima, smrad u domovima, glad i žeđ na putevima, glad i žeđ u domovima, glas ridanja na putevima, glas ridanja u domovima, vika na putevima, vika u domovima. S ridanjem se svi sreću jedan s drugima, otac sa sinom, sin sa ocem i mati sa kćerju. Na ulicama prijatelji, grleći se sa prijateljima, završavaće život, braća grleći se sa braćom, umiru. Nestaje lepota lica na svakom telu, a izgled ljudi je kao mrtvaca. Gadna i mrska postala ženska lepota. Uvenuće svako telo i žudnja ljudska.
Oni koji su poverovali zloj zveri i primili na sebe žig njen bezbožni znak oskrnavljenog, pristupit će mu na jednom i sa bolom reći: daj nam da jedemo i pijemo, jer svi umiremo od gladi, i odagnaj od nas otrovne zveri. I ova bednica, nemajući sredstva za to, s krajnjom surovošću će dati odgovor, govoreći: odakle, ljudi, da vam dam da jedete i pijete? Nebo neće da da kišu zemlji, a zemlja takođe uopšte ne daje ni žetvu, ni plodove. Čuvši ovo, narode će se zaplakati, proliti suze, nemajući utehe u nevolji. Naprotiv, druga neizreciva nevolja nadovezat će se na ovu prethodnu. Naime, ti što su tako brzopleto poverovali mučitelju, jer on bednik nije u stanju da pomogne ni sebi samome, kako će onda da pomogne nama? One dane bit će veliko stradanje. Od mnogog zla koje je pripremila Aždaja, od straha i zemljotresa i huke morske, od gladi, žeđi i napada zverova. I svi koji su primili Antihristov žig i koji su se poklonili Antihristu kao Bogu, neće imati više nikakve časti u carstvu Hristovom, već će zajedno sa Aždajom biti bačeni u pakao. Blažen je ko se pokaže savršeno svetim i vernim, čije je srce bez sumnje predano Bogu, jer će neustrašivo odbaciti sve Aždajine ponude, prezrevši njena mučenja i njene čarolije. Ali pre nego što se ovo dogodi, Gospod će po milosti svojoj poslati Iliju te Svićanina i Enoha, da oni objave ljudskom rodu bogopoštovanje, da hrabro propovedaju svima blagoznanje i nauče ljude da ne veruju mučitelju i straha, vapijući i govoreći: ovo je obmana, o ljudi, niko neka joj ne veruje ni malo, niko neka se ne pokorava bogoborcu, nikoga od vas neka ne obuzima strah, jer će on uskoro biti razoružan. Evo, sveti Gospod ide s neba da sudi svima koji poverovaše njegovim znacima. Uostalom, malo je onih koji će tada da poslušaju i poveruju ovoj propovedi proroka. Spasitelj pak čini ovo da bi pokazao svoje neizrecivo čovjekoljublje, jer u to vreme ne ostavlja on ljudski rod bez propovedi, da ne ostanu svi bez opravdanja na sudu. Mnogi od svetih koji će preostati tada u vreme oskrnavljenog prolivaće reke suza svetome Bogu da se izbave od Aždaje, žurno će pobeći u pustinje i sa strahom se skrivati u gorama i planinama i posipati zemlju i pepeo na glave svoje, u velikom smirenju moleći se dan i noć. I bit će im ovo darovano od svetoga Boga. Njegova blagodat odvešće ih na određeno mesto i spašće se, skrivajući se u jarugama i pećinama, ne videći znake i užase Antihristove, zato što će oni koji imaju znanje bez muke prepoznati Antihrista. A čiji je um upravljen na stvari ovoga sveta i ljube zemaljsko, tome ovo neće biti jasno. Jer budući da je privržen uvek stvarima ovoga sveta, ako i čuje, neće verovati i gnušat će se onoga koji to govori. A sveti će se ukrepiti zato što su odbacili svaku brigu o svom životu. Zaplakat će tada sva zemlja i more, zaplakat će vazduh, a istovremeno će zaplakati divlje zveri i ptice nebeske. Zaplakat će gore i brda i drveće u ravnicama, zaplakat će i svetla nebeska za ljudskim rodom, zato što se svi udaljiše od svetoga Boga i poverovaše prevari, primivši na sebe umjesto životvornog krsta spasiteljevog žig gnusnog i bogobornog. Zaplakat će zemlja i more, zato što je ustima ljudskim najedanput umukao glas psalama i molitve. Zaplakat će velikim plačem sve crkve Hristove, zato što neće više biti sveštenoslužitelja i prinošenja. Kad se navrši 3,5 godine vlasti dejstva nečistoga i kad se izređuju sve sablazni po svoj zemlji, doći će najzad, kako je rečeno Gospod, poput munje koja svetli na nebu. Doći će svetli, prečisti, slavni, sveti Bog naš sa neuporedivom slavom kojoj će prethoditi anđelski, arhanđelski činovi. Svi su oni plamen ognjeni i reka u strašnom šumu puna ognja. Hjeruvimi sa oborenim očima i serafimi koji lete i pokrivaju lica i noge krilima ognjenim i sa trepetom kliču: ustanite upokojeni, evo dođe ženik. Otvorit će se grobovi i u tren oka će se probuditi svi naraštaji i pogledati lepotu svetog ženika.
i tušta i tma i milijarde anđela i arhanđela, bezbrojne vojske, obradovat će se velikom radošću. Sveti, pravedni i svi oni koji nisu primili pečata ždaje i bezbožnika razveselit će se. Mučitelj koga su anđeli svezali zajedno sa svim demonima, kao i oni koji su primili njegov žig, svi bezbožnici i grešnici bit će svezani i dovedeni na sud. I car će im presuditi večnu osudu na oganj neugasivi. Svi oni koji nisu primili Antihristov pečat i svi koji su se skrivali, razveselit će se sa ženikom u večnom i nebeskom naselju sa svima svetima u beskonačne vekove vekova. Amin. Iz knjige Poslednja vremena, strana 70.